Mari u strahu da će Željko ostati bez ičega. Marija Kulić je pre nešto više od 2 nedelje napustila reality jer je unuk Željko dobio ovčije boginje. Malo sam se uželela dece, porodice, kući. Malo Željko da se prošeta po prirodi i ode na neka mesta koja ne može u okviru realitija. Planiramo krajem nedelje da se vratimo, kaže Marija. Od Miljane se više očekuje da je u programu. Činjenica je da i kada sam u realitiju, ja sam više sa Željkom. Imao je visoku temperaturu 5 dana, tako da se mnogo bolje svemu ja snalazim, dodala je. Marija kaže da uslovila Miljanu da sinu kupi stan od novca koje zaradi. Maksimalan honorar koji neko može da dobije na nedeljnom nivou je 3.500 evra. Miljana je jedna od tih i sigurno dobro zarađuje. Sad ju se pružila prilika da konačno sina stambeno reši. Od ovog novca što zaradi napokon će Željku uzeti stan. To je pričali prošlih sezona, onda uzme novac i kocka se sa Zolom. Mesec dana ona plaćala neki hotel sa Zolom. Plaćali stan ovdje u Nišu. On je džabalebaroš, spava do 6 sati popodne, smatra Marija i ističe. Miljani sam rekla da ne bude crna ovca i da se malo primiri. Kad se ljudi od 2 metra sklanju od Kristijana, što se ona tu meša? Je li treba vilicu da je polomi? Rekla je Marija.